ljudi, ovdje Zelena Krovna, evo nas u novom klipu. Kao što vidite, danas ćemo igrati Minecraft sa Momčilom i Davidom. Sa Momčilom i našom drugom Krofnom. Momčilo, frende moj, kako ti mi ti? Ja sam dobra, evo tu malo ljubav. Šta je? Na mene si pošla? Mama, idem ja da ispečem ovih 8 ajrona koje sam našao da napravim sebi chest plate, pošto će mi trebati zbog noša. Ne možeš. Zato što ima da nas udara. A koji kog udariš, zaplenit ćemo ti ga. Mama, no šta sam našao? Golden kapicu od zombija. Projectile Protection 4. Momo, nisi nas promenio u operatora, mada ne znam šta će nam. Inače, ljudi, ako hoćete još preživljavanja, obojezno ostavite like. Čemu si idio majnje? Čekaj da uzmem mojih 8. Ne, vezi, ja ću ti dati, ja im znaš koliko kod sebe. Ali ja sam prokop po svojih 8 i hoću njih da napravim sebi chest plate. Pa imaš u chestu već. Šta? Pa iron. Ali hoću svoj iron da trošim, da ne trošim tvoj. Ko me udario? To nije bio sword. Jesi me udario? Napravio je iron shovel. Ja ću na četvrtim. A, da. Tako da sljedeća epizoda će biti momina, pa će onda ona tamo biti moja, pa će onda momina, pa ćemo tako da snimamo sve dok ne dođemo do kraja. Jedan čestić, letić. Neću da nosim ovaj helmet, polo istrušen. Creeper. Stealth creeper. Eksplodiraj creeper, boom. Dobro. I sad onda ti pokažem. Daću ti svoju golden kapicu Protection 4. Projectile Protection 4. Ja sam napravio iron chest. Gledaj tu polako. Dole i onda će pašno biti gore. Ej, što nisi prokop ovaj kol? Ja ću još iron ovdje. Pa da, to sam ti rekao. I još jednom sam vidio tamo dole. Samo popunim da mu ubiš teknici. Ne znam. Miloše, samo da znaš, ako kreneš na meni, mada te gađam snowballima. Možda, krenem na tebi, ubijem spajdera. I ako kreneš na mene, ubit ću te i to do kraja. Momčilo, mogu bi da isključiš keep inventory. Uzao sam dovoljno kola i od toga ću da napravim točeve. Mama, siđi dole, imaš još. Čekaj da imamo 25 točeva, sasvim dovoljno. No, siđi si dole pa lako i gledaj tu imamo. Vidi na što sam našao. Šta? Iglo, to je iglo. Pa to ti, to sam. Ne imamo iglo ponakad. Uglavnom, ljudi, ako hoćete još ovih videa. Momo! Je li ima vode tu? Nema. Gledao sam najbrži način da se nađu diamante. Može. Za koliko sam flinta dobio? Pukla mi lopata. Mada nije to ništa posebno. Da. Ima 2 peste.
A zašto bi to radio? Nemamo to na klipu. On čuo, ja ima da suđa što se čuo gledala. Dobro. A kad ga prođeš? Mama, napriču, ljudi, znači, ovaj video će da bude tipa 15 minuta, je tako, mama? Pa da, mi ovdje gledamo da se vidi da je 15. Da. Pošto ipak je ovo Minecraft. Ima... Da može da se uživa u... Evo ga provjerat ću. Da može da se uživa u videu i da bude... Ok, da bude... Evo ga, Iron, još Irona. Paš koliko sam Irona imao? Ne, da mi se mi dali. Koga su mi dali da bi ga pretvorili? Još Irona. Ja mislim da su se ovdje spojila dva vina, brate. Paš koliko sam Irona naš? Ima da ima da, ono ima to dosta. Ja sam prvo... Pa ima i Diamonda. Kako su pojeli Irona? U prvoj epizodi 50 urona. Ja ću vam onda pošljem neki svoj novi rudnik. Čisto onako da se odrebi. Ali na desetom. Jesto na desetom. Pa tu sam išao kad tebi pa sam skrenuo desu. Super, kopaj lapis trebaće. Sa tom pikom ću pošljiti. Ja imam samo iron. Ali okej, okay, možemo da se razbacujemo sa ironom. Ja sam u svoj epizodi iskopao 35 irona. Iskopat ću redstvo na sve strane. Neka se nađe i diamond iza. Ne. Šta će ti villager? Neđe! Pa dobro, nemoj da bacaš. Inače, ljudi, nadam sam da se sviđa moj novi skin. A ono škako mi gliča ovdje. Ubio sam ja njega i dobio sam njega. U super, tako. Nema. Ajde, nek se nasmeša neki diamond. Pa daj, brate, ovdje nema onako teksture za diamond. Pa što mi smo napravili trik za diamond, imamo aerona. Mada nemamo vode, brate. Da. Da li je realno, znači prokopaš kamen i za njega grevalo. I za to grevalo još grevalo. Znaš što, ja ako vidim grevalo, ja ću samo da skrenem. Dobro, čuti. O, ovo je granite, ovdje sigurno. Nema diamonda gold. Eto mi on se. David je dobio epa, samo to kada će biti gold. Ima 7 golda. Dobro, neću se. Zedam se, 5 golda ima. Dobro, sada. Miki. Možemo flint and steel da napravimo, to nije problem. Imamo irona na bacanje. Druga epizoda imamo irona na bacanje. Evo, flint and steel. No, gledajte, imam 7 flinta. No, gledajte, evo koliko je flinta. Ja imam 3 flinta. No, znaš što sam ja naš ruk sam pričao, imamo irona na bacanje. Iron. Ček, pogledajte da šta je naš. Iron. Još irona! Znači, u ovom granite delu sigurno nema diamonda. Šta misliš da mi namjerno nalazimo iron? Snijemo skoro 10 minuta. Ne znam što je nekim youtuberima teško da napre 10 minuta video. Ja samo pričam o glupostima i... Opa, mora. 10 minuta. Hoću malo da prođemo. Naprimer na 20. Da, 20, pošto dugo nisam nezali vidjeti. Dirt, ovdje bi moglo biti da ima. Crvena krofna vosland by polar bear. Sada znate možda, ovo će biti jedan od special. Kako mi je iron pick, idem da napravim novi iron pick. Sad shvatam zašto neki likovi troše iron pick sa NSO-om. Kad imaš irona na bacanje. Ja se izgubio u ovom majnu.
Ja ću potrošiti svoje jednostavno. Ali koliko brzo idem, ali znaš koliko ovo hrane troši? Ne, ne, ne. Evo ga moj. Ja imam tri botkice. Samo tri botkice? Da. Ma dobro, da. Napravit ću još tiko. Hard, trtićeš od gladi. Hard? Da. Hardcore? Da. Ne, nije hardcore. Stavio si na hard. Da. Uglavnom napravit ću 10 pečnica ovdje dole. Da. Napravio sam 10 pečnica. Majke mi. Stvarno. Ali nemam... Nemam pikek za biskop od tih. Dobro. Napravit ću jednostavan pikek. Čisto da ne istrošimo irona koji je za bacanje. Jel' tako? Da, zato što. Paš, nemam oko pola. Ja imam. Samo ti imaš nešto. Ja imam iron. Treba svaku da ima po tri fula, ono. Grevel! A u drugoj epizodi da ćemo nas kakvi pa jedno. Znate da ja imam ovako? Još ja imam! Gledaj to. Ja nemam ništa ovdje. Daću ti moj golden. Učinom misli da sam vidio. Učinom misli da sam vidio diamond, da to je stvari da... A ja ne kontam ovdje, mogu da se stvara diamond i pred mojim nosom. A mogu da se stvari i za grevel, jako bi ti jedno mogu. Da. Da stavimo ovako 35 irona na pečenje. Snimaš dok ne nađemo diamond. Može. To će biti brzo pošto sam ja laki za Minecraft. Pošto sam ja laki za Minecraft, mama. Tri irona ima. Da. Uglavnom, ljudi moji, čekamo da se ispeku tri irona, da pravimo pik i da palimo odavde, super. To smo upravo rekli. Uspešna epizoda, novače, gledaj što se stvorilo ispred mojih očiju. Lava pol, stižem. Gde si ti? U rudniku. Lapis i upusam u lavu. Jedan veliki fail. Momo, ja nemam hrane. O, znam koliko sam ja hrane. Pubi se loviš, ponis, ja ću te pokojati. Momo, ja sam hrane. Jezde to čitan, ja. Čekaj da uzmem cold. Ali, brate, ovo je hard. Ti shvatam da nas može bilo koji mob ubiti. Da, shvatam, da je zato je zanimljivo. Zato sam je pročao što ti meni koriš. No, znaš zašto kod mene stavno vole? Znaš koji sam blok izabrao za popunjavanje? Stvarno koristim blok. Koga ti grevela imaš? Imam stack. Ja imam stack. 20. Ja imam skoro stack, ali 4-6. Ja sam imam stack 20. Brate, zar nije logično da se redstone kopa s tom pikom? Ja mislim da je to u prethodnim verzijama i bilo moguće. Znači tu je taj lava pool, idem ja po lava. Jedan blast. Ali šta će ti blast furnes? A neči mi moma, brate. Neči momčilo. Kaže... Beži. Ja kopam do lapisa. Neči mi momčilo, vidi, imamo irona na bacanje. Da uštedim dva durabilitija, lapis će da kopam sa tom pikicom. I ti mi stvarno za to nisi ja. O, da li si ti normalna? Znači, u jednom mom preživljavanju me pitao da li bi mi dao da istrošim jedan diamond na džabe. Stiže mi Viber, ljudi. Stvarno to da povodim o tom. Beži. Imam 8 lapisa, uzao si mi. A
Ali ne, stvarno, mamo, ozbiljno, nikad nije dosta ajrona. Davide, a zašto ti nas pitaš da li bi mi dali da napravim neko sranje, iako znaš da ti ne bi dali? Naprimjer, ti mene pitaš da li bi mi dao da istrošim jedan dajmen na notebook. Papa. Ja sedi spono. Al brate, koliko je retardiran spon ovdje na drvetu? Imam, alo, imam ideju. Ljudi, pa je to. Za sljedeći video. Kad ja budem s njemu, naravno, ne mama. On je tamo. Ima da... Ma reći ću vam kasnije. Kad niko ne bude čuo. Moj plan. Uglavnom, znači... Napisao u chatu, to niko neće vidjeti. Ma neću da pišem u chatu. No, 16 minuta. Hoćemo na pola sata da idemo. Pol sata? Ajde. Može. Ljudi, pol sata. Nemamo aerona na bacanje. Imamo aerona toliko da, da ti prestaneš da pričaš koliko imamo aerona. Svako ima po nešto, ja na primjer imam 22, nisam igra kao, to je problem. Da, da, to je fora. Ja imam 22, klimat će vladi. Ljudi, svi odete tu. Ja sebi pravim još bolji armor. Ja sebi pravim leggings. Hoćeš u lavu. Brate, obožavam ovaj najbrži način. Sada u krem. Ja ću da tražim dajmende na 11. i 12. levelu. Zato što, evo i Mojang je lično napisao u Minecraftu da su podesili da je bolje na, da se na 12. levelu traže. Evo ovdje izmijem. On majrona na bacanje ima da napravim armor. A kli... Ček, pogodite kako će klip da se zove. Imamo Aerona na bacanju. Evo, ček, pogodite šta sam pronašao. Iron. Znao sam. Idemo na pol sata, ljudi. Šta ti misliš, koliko da ima Aerona? Mami, ja ovdje sam ne znam, ali ja sam ovdje našao vino od 8. Daj, brate, neće ono na početku moliš za Iron, onda kažeš molim te, nemoj Iron. A Davide, zašto ti stalno moliš da praviš nebitne stvari sa strane? Momo, jedan vein, 18 Irona na jednom mjestu. A koliko ti imaš ukupno? 18 neispečenih i 24 ispečena. Još se peče 15 u furnici. Još se peče 29, imamo tamo u testu jedno 30. Ja idem u vodu. Šta? Iron. Ovo je... Ovo je... Još Irona! Hip hip ura za Iron. Hip hip ura za ne Iron. Mami, ja sam sve istorčao kod nas. Tako treba. Ti si. Dovoljno je pomoći. E, ljudi, znači, evo jednog važnog obaveštenja. Ako dođemo do 1500 lajkova na ovom videu, poješću govno iz toaleta. Pupa!
Znam da nikad nećemo doći, zato bih se i bacio s terase da dobijemo 1000 i pol. Ali znam da to nije moguće. I znam da... Znam da je moguće da dobijemo maksimum 5. Zato što sam ja jedni loser. Ne, neće braviti i zato... I zato se ja... Ja ne znam zašto sam ja lud i zašto se ja brukam. Ja ne znam zašto krafta milijon fiksa. Zato što radim bunđaga i inače, ljudi, pišite mi da li volite više majnovanje ili kakvu kuću da sagradimo. Ja, gledaj. Neću da gledam ništa. Ne, spajder je tu bio. I pogodila te strela, ja sam te šotao ubedio. Da li je moguće da ovdje nema ništa? Ali ja ma baš ništa. Mamo! Mončilo, izabrao si server sa najmanje diamonda. Miloši, čuti malo. Znači, ja našli smo server sa najmanje diamonda, momčo. Nije bitno, ali če smo odbukali na ovakvu. Našao sam još Irona! Brate, ovo je u jednom našem preživljavanju na PlayStationu. Imamo 5 stekova redstone-a. I dalje ga kopamo, ne znam zašto. Je to na prvi put? Da. Noće, pogodi što sam našao, ja tražim diamond i nađem. Diamond, iron. Pogodili ste. Diamond. I to, na sred lava pula. Diamond ili iron? Iron. Ja već rekao diamondi, brate, konačno. Puham ribe. Inače, pišite mi da li sam ja normalan, pošto kopam samo iron. Vidite još irona. Da li ovaj video da se zove, ako nađemo diamonde, da se zove našli smo diamonde ili imamo irona na pretek? Pišite mi koji se više svidi, ali ja znam što ću ja da stavim. Noće. Ja imam ideju, ja imam da kopam skroz dole do bedroka i tamo da tražim. Daj me da je lapis lazuli. Momčilo, lapis lazuli, naš koko. Pući će mi jedan pik. Noće, toliko ti mlao, da ću laći daj voli da gledaj šta je la lepa u kraju lava pola. Dedant. Ja Iron. Kopam bedrok. Iron. Ma da ću bradiram po... Jo, znaš koliko bi volio da na telefonu možda vidiš durability pika. To može... Ja ću malo da kopim nekako. Da se ja pastim. Ja sam na četvrtom levelu i ne vidim ništa sen golda. I pukom je iron pickaxe pa ne mogu da napravim. Ni nema više drveta i ja sam rip. Ne, ima drveta. I... Nemaš više drveta i crafting table. Sad ću da napravim jedan furnace od svih ovih cobblestona. U njemu ću da ispečem irona sa... Treba mi jedan vuk. Drvetom. Ispeći ću irone kojih uvijek ima. Zapravo, ja sam retard. Pa nisam trebao da craftujem furnace, ja već imam ispečen iron. Izbaci to brzo iz furnace. Znate, ljudi, neka se isplati doći do same granice. Ali ne u pravom životu, kad nervirate ljude. Tu grešku ponavljam više puta. Sastavim dobro. Noće si vidio što imaš pravo. Šta? A, zašto se... Lava! Kopaj gore, kopaj gore, kopaj gore, kopaj gore. Naravno, on levelu se našao. Stvarno sam na četvrtom levelu sam našao. Na četvrtom levelu sam našao. Šta je? Kupi snimati. 24 minuta. 24 minuta sam ovako pomoćem. Sad pravim! Ne važem. Oh my god, još lava pola. Ali ako prijeti 45 minuta prestajem. Gle se kada sa pola srca nađem diamond. I umrem. Još lave. Iron, iron, iron. Ne, moram da prokopam iron. Yes, iron. Moram nešto da kažem što je stvarno istina. Ovog irona ima više nego redstone-a. Da.
moja tužna priča. I još lave. Znači ja nađem lavu, a ne nađem. Ljudi, znam da ću u editu da dodam još intro, outro i sve to. Ovo ima 10 godina da se na YouTube. Stvarno, aj ne znam ko će da gleda ovaj video. Iron, još Irona, još Irona. Dobre, nije mi upao lavu, još Irona, dobro je Iron. Znate ljudi, Iron je dobar, ne, pogotovo za evo. Svi ostavite subscribe, sad i to treba da izedituješ. Da. Momo, znaš što je najčešće? Znači, pazi ovo. Ja bih voleo da Irona ima koliko i hrane. Zato što hrana u Minecraftu je veoma teška. Još Irona! Mislim da sam iskopao više Irona nego kola u ovom videu. Ljudi, bit će pola sata pošto sam imam uškarčina. Popeli smo se na vrh ovog lava pola gde nema ništa. Iako je ovo prokleti 12. level. Iako bi na tvom četvrtom. Daj guku u ovo od mesa. I stvarno se izgledamo. Možeš naći najviše golda i redstona na četvrtom. Ima dosta iron. Koji nam ne treba, zato se ne isplati kopati na četvrtom planu. Treba će nam brati, sigurno. I zato sam ja mrtav. Ne. Ko je ovaj ovdje? Ja kopam iron. Ljudi, ova epizoda će se završiti tako što ću da kopam iron ispod sebe i umrem u lahu. Ja sam na drugom levelu. Mamo, ovo ovdje je prvi level. Treba mi diamond pickaxe sa efficiency 10. Znaš, mamo, ja kad sam prvi put igrao Minecraft, u create, u survivalu, kad sam bio prvi put, došao sam sa stone pickaxe-om do ovde i onda sam ovde kopao. Ja mislim da sam 3 sata ovako držao i čekao da prokopam ovaj blok. Znam kako da ne završi ovaj video. Uklati manje. Bolje reći uklati iron. Ljudi, znate kako ćemo da počnemo sljedećim ovim video? Čekaj, pogodite što smo upravo našli van kamere. Iron. Može ovako, osoba koja sada napiše u komentarima koja je sljedeća ruda i ako pogodi, stavit ćemo srce na komentar i platiti 100 dinara. Znači sad odmah napišite i kreće za takoče. Znam da će sad svi da napišu Iron, ali nisam siguran o tom. Daki, pomože raj video na sabu. Neću. No, neće svi da napišu, neće niko da napišu, pa to nemamo s obova. Da. Ali dobro, eto. Znači, majke mi daću 100 dinara osobi koja uspe ovo dan. Koja uspe da pogodi koja je sljedeća ruda. Četvrti level se ne isplati. Idem gore da tražim još Irona. Sad će svi da pišu Iron Diamonds. Da. Ljudi, 29 minuta. E, coal! Coal je tačan odgovor, pošto smo našli coal. Ko je napisao coal, stavit ću mu srce na komentar. Ko je napisao iron, lajkovat ću mu komentar i staviti srce. Ko je napisao volim iron, stavit ću mu srce na komentar. Ko je napisao iron? A ko je napisao coal, ko je napisao coal, ima da mu napišem GG. Ja mu kažem da ga uvedu u kuću. E sad ćemo mu zatrenit, čakaj. Hvala što ste gledali ovaj video, ja sam se izgubio. Vidimo se u sljedećem klipu. A do tada, pa.